Svi očekuju da grad Pirot, štab za vanredne situacije svuda i na svakom mestu bude prisutan i zaštiti od mogućih šteta, poplava i ugrožavanja sredine u kojoj oni žive. Ponekad jedan deo građana ne osjeća tu obavezu da moramo prvo mi kao građani Pirota da štitimo svoju sredinu i okolinu. To je primarno. Odatle se kreće, odatle se počinje i tu se na kraju krajeva i sve i završava. Dakle, mi smo dužni da štitimo svoju sredinu, svoju životnu okolinu, tamo gde živimo i tamo gde boravimo. Ali je zanimljivo drugo, da kada dođe do takvih neželjenih efekata, evo sad u Radindolu, mešteni su odmah izašli tamo, postavili stene kamenje da spreče da veća količina vode ide iz kanala u naselje i dok sam ja stigao u nekih desetak minuta, oni su već bili njih desetak, dvadeset na licu mesta i krenuli sami da rade, sređuju i da preventivno štite od većih posledica. Znači, mi jesmo kao, eto, nekakav zaključak, kao narod spremni da uvek krenemo u akciju kada dođe do toga. Ponekad, ne razmišljajući da li uopšte treba da stignemo dotle da intervenišemo po nekom hitnom postupku ili treba blagovremeno na vreme preduprediti da do toga dođe. Predvideti šta sve može da se desi ako se ponašamo nesavesno, neodgovorno i da li ponekad možda treba neku javnu površinu da se mi okupimo negde i da nešto uredimo sami da ne dođe do ovog. Naravno, mi ćemo uvek da intervenišemo. To je naš zadatak i naša obaveza.